Pacijent prvo odlazi kod svog lekara koji mu prepisuje terapiju i unosi u sistem, a koju samo uz davanje zdravstvene knjižice pacijent može podići u nekoj od oko 3000 apoteka u Srbiji. Funkcioniše solidno. Bude tu nekih problema, ali sve se to rešava u hodu i oni se već polako navikavaju. Mi se trudimo da ih ovde koliko god možemo konkretno upoznamo sa onim šta se u stvari od njih očekuje. I već kad dođu u sljedećem mjesecu sa zdravstvenom knjižicom bez papirnog recepta i kad kad podignu lekove, već im to sve onda postane jasno. Najviše zabune je bilo oko perioda u kome se lek može podići u apotekama, pa se dešavalo da su neki pacijenti zbog neblagovremenog podizanja leka ostajali bez terapije. To je isto 14 dana kao što je i uvek važio recept, ali je ovaj put 7 dana pre onog datuma kad je propisan i 7 dana posle. Tu je malo bilo jer nismo ni mi bili dovoljno, nije nam to onako konkretno i precizno naglašeno, tako da se dešavalo u prvom mesecu da zakasne, da im prođe tih 7 dana i onda jednostavno lek nije na portalu i ne možemo da ga, ali snalazili smo se, izlazili smo im u susret, uglavnom sve smo, mislim, davali smo i mi i oni sve od sebe da se to nekako prevaziđe. Farmaceuti kažu da je uprkos početnim nejasnoćama novi sistem olakšao rad apoteka, a i lekarima omogućio da prate da li su lekovi podignuti. Zadovoljni su i hronični pacijenti, koji su pošteđeni čekanja ispred ordinacija samo zbog podizanja recepata. Kad ode žele gužva, ti čekaš zakazan termin, ostaneš po sat i po. I naravno da je ovo lakše ovde, za mjesec dana dođeš, uzmeš i bez problema. Pa jednostavnije i lakše puno i nama i doktorima i medicinskim sestrama, ja mislim da je puno lakše. U Prijepoljskom domu zdravlja ovaj sistem prepisivanja lekova je zaživeo krajem prošle godine. U slučaju da pored redovne terapije pacijent oseti bilo kakve zdravstvene tegobe, obavezno treba da se obrati izabranom lekaru radi eventualne promjene leka, upozoravaju farmaceuti.